Ćao, ja sam Ana. Došla sam danas ovde da odgovorim na neka vaša, to jest ne pitanja, nego da pročitamo neke zanimljive naslove, a ja da dam komentar. Prvo, je Ana Ćurčić i Aca Bulić se pomirio, odao ih jedan detalj. Nije tačno. Nismo se pomirili i sad ne znam koji je nastavak, koji detalj nas je odao. Nije ni u planu da se pomirite. No. Mi smo prijatelji, pokušali, nije uspelo, krenuli dalje i sasvim je okej ovako. Kip ti od besa, Ana Ćurčić za alo. Nakon navoda da ju je Kačevenda ojadila za 100.000 eura. Pa znaš kako, ova informacija koja je napisana, to jest ovaj naslov, mislim da je pogrešno iz razloga što je izjavljeno da sam ja ta koja je tražila 100.000 eura njoj kada sam izašla. Što je potpuna laž i nema veze sa životom, niti me interesovalo da je pitam za novac, niti smo pričale o tome tada. A što se tiče da li me je ojadila za pare, ja bih vrlo rado tebi to komentarisala, ali gospođu sam tužila. Znači, tužila si ja? Da, tužila sam i nju, i Đedović, i Slavnića, i Marinkovića. Mislim, to je već poznato. Pa, mislim, imam dokaze neke, ali veruj mi, novac je najmanja stvar šta je sve drugo uradila, tako da bolje da je se zadržala samo na tome. Ovo je jedini razlog, otkrivamo zašto se Ana Ćurčić nije pojavila na ročištu sa Ivanom Marinkovićem. Pa ja sam, mislim, to i rekla u svom lajvu. Nisam se pojavila zato što prosto nisam morala da se pojavim. Advokat je se pojavio umesto mene, a 6.12. je zakazano sledeće ročište na kome ću se pojaviti. Plačem zbog zadruge, srce mi je bilo slomljeno dva puta. Ana Ćurčić van sebe priznala celu istinu, sada je sve jasno. Ovo sam pričala na nekom... Samo se setim. Okej, da, plakala sam dosta zbog zadruge, u smislu svega što pričaju o meni, neistinu koju iznose, počevši od aktera koji su tamo, Kačevenda, Đedović, Lakić. Tako da, dosta me to pogodilo, ali sada sam prosto i navikla na to, tako da manje više, samo neka oni pričaju. A van sebe priznala celu istinu, sada je sve jasno, verovatno se odnosi na ovo da mi je srce bilo slomljeno dva puta. Jeste, pa kome nije bilo srce slomljeno? Eto, meni dva puta, nadam se da neće treći. Zato sam sama sada. Bolje. Znači, nikog ne zanimljamo. Ne, veruj mi da ne tražim nikoga. Super mi je kad sam sama, imam svoje vreme, niko me ne davi, ne pita gde si, s kim si, šta si, kad ćeš doći, tako da sam super. Sjajno. A reci mi, da li se kažeš sada iz ove perspektive što si ušla u zadrugu uopšte? Pa, ja sam već pričala o tom kajanju da nije dobro, tako da idemo napred. Šta je bilo, bilo je. Zvezdane, ne bojim te se, Ana Ćurčić se direktno obratila bivšem, a onda najavila haos. Pa ne bojim ga se. Znaš kako, nailazim na razne komentare kako jedna žrtva sada tako živi. Dakle, trebalo bi da ja sada kao neko ko je nešto loše prošao, ceo život živim tako. Ja baš smatram da treba suprotno, da se izdigneš i da nastaviš dalje. Tako da se tako i ponašam. Slavnića se ne plašim, ni jednog trenutka. I to je ono što mogu da ti kažem vezano za njega. Da li sam se direktno obratila, ne znam u kom kontekstu je napisano, a nisam najavila nikakav haos, odnosno sve će se dokazati na sudu. Ko laže, ko ne laže, ko je šta radio i ko nije. Jedva čeka. Zvezdan je nasilnik, nisam prva koju je tukao. Ana Ćurčić prekinula čutnju, otkrila nove detalje, pa u sve umešala i Anđelu Đuričić. Ja nisam umešala ovde Anđelu, ja sam samo rekla, to sam i u zadruzi rekla, da to neće dugo opstati, znajući zbog čega. A što se tiče Anđele Đuričić, ja ne bih stvarno da ti komentarišem, i ona je tužila Slavnića, tako da će njih dvoje to rešiti. Ja smatram da je on nasilnik,
stojim iza toga da je nasilnik, stojim iza toga da me je tuko, maltretirao i sve ono za što sam ga tužila i tekako imam dokaz. Tako da, čutna je prekinuta, ali ja bi ti rado sada ovde mnogo toga rekla, ali ne možemo. Ana Ćučić menja profesiju, sve podelila i javno obelodanila, evo gde ćemo je gledati. To mislite na moj YouTube? E da, počela sam da snimam YouTube i super mi je, svaki dan snimamo to sa Banetom Đokićem, on mi je tu glavni koji mi snima. Sad imam drugu epizodu, sledeća mi je, pričat ću baš dosta o anksioznosti i sve ono što sam prolazila kroz taj dugi niz godina boreći se sa tim, a izborila sam se. Jesi da se na taj korak odlučila da bi podržala i druge žene možda u svemu, da bi im dala podršku? Da, daću im, mislim, veliku podršku i to je baš široka tema i danas vrlo zastupljena, jer ako idemo po statistici, mislim da svaki drugi čovek ima anksioznost. Samo drugačiji je stepen anksioznosti. Pa bih voljela, jer sam 15 godina to imala, onako i dublje faze, da podelim i da ispričam svoje iskustvo, pa pomognem i drugima kako da se izbori. I rešivo je i polako. Imaš neku poruku da poručiš, recimo? Tim ženama ili... Kogod da pronađi kroz to? Pa imam. Poručila bi da... treba da rade na sebi, da treba da grade sebe, da treba da svoju svest podignu da vrede i da su važne i da im ne treba tuđe mišljenje da bi se osjećale vrednom. Kada to budu shvatile, onda će mnoge stvari nestati. I naravno sve toksične odnose, sve toksične veze, sve ono što ih urušava, njihov integritet, identitet, sve ono što nisu one, a neko drugi žele da one budu, mora da se javi anksioznost, jer to je borba u sebi. Tako da ukratko to ti mogu reći, ali mnogo toga ima. Jasno. Neka poruka za naše avo čitaoce? Za vaše čitaoce, volim vas puno. Hvala vam puno što ste me pozvali, rado sam se odazvala. Zanimljivo je, mislila sam da ću imati više pitanja. Hvala tebi, pa izvojili smo par. Pa dobro, ajde, zanimljivo je. Da. I eto, veliki pozdrav za Alo novine, za sve koji gledaju vaše emisije na YouTube-u, šta sve imate, ja to pratim. Tako da, toliko od mene za sad.